Kako si pala na njegovo muvanje i na njegov šarm? Ja sam pala na njegov šarm pre 14 godina. Tako da nije mu puno trebalo sada. Trebala mu je jedna poruka. Stvarno? Ljudi, ja mislim da je stvarno vreme da ja počnem pričati. Ajde, pričaj, čekaj, ili imam jednu fotografiju? Ne znam da li smijem. Ja imam jednu fotografiju gdje mislim da ste vi zabavljali tad pre 14 godina. Samo da im da li je to ta, da li ste to vi. Jel možemo reći, imam fotografija, valjda kad ste se zabavljali prvi put. Ja mislim. Jeste ovo vas? Jeste. Čekaj, ti si bila s Darkom u vezi kad je pobedio u Zvezdama Grand. Da, da, da. Tog leta smo se upoznali kad je pobedio. 2009. godine. I nikad se nismo raspoznali. Do sada. Da, čekaj, ali zašto je ta to pukla? Pa, tako je Darko nestao, zato što nije bio spreman za nešto ozbiljno i eto, to je tako prošlo. Ali, vratio se na mesto zločina. Prenovo što bih, Katarina, šta si ti radila tih 14 godina dok je on... Znamo svi šta je radio. Pa, manje više slično kao i on. Šta, i ti se udavala? Jesam, imala sam jedan brak, da. A bila s tobom? Kako bre bila s tobom? Ponekad. U pauzam. U pauzam. Da. Varali su. Ja se i varali. Ovo je jako interesantno. Ček, sam odme, kako ste već se otvorili, znate šta ne znam? To niko ne zna, to niko ne zna. Nisu svi kao ti evo da kažem varali. Mislim, sad ste to kondisali brako. Ja ću prvi put javno da kažem sad o tome. Ok, ona je imala dečka posle našeg raskida, ja sam imao devojku i kad god sam ja imao pauzu, bio slobodan i ona, mi smo se tata svih tih 14 godina pomalo vidjeli. Čestitam. Bravo. I na kraju, eto. A dok si bila u braku? Ne. Ne? Ne tad, ali, znaš kako se to desilo? Ili je on slobodan, ili sam ja slobodna, pa se tu malo vidimo i onda kad se zadesilo da smo i on i ja slobodni, mi smo se vjenčali. Kad si ti bila slobodna... Ja sam uvijek bio u braku, a ja sam uvijek bio u braku. Kad si ti bila slobodna, a on nije, viđali ste se. I kad je on bio slobodan, a ti nisi, viđali ste se. Ne, pa čekaj, da ga rekao. Kad se dešavalo da si ti zauzeti da se vidiš njim? Ma vidjeli smo se i kad smo bili zauzeti i kad smo bili slobodni. Da. Znači vi ste 14 godina viđali? Viđamo. To je u stvari onda suđeno. Kompleto viđati ili samo viđati? Viđamo. Kako? Viđamo se ili ste intimni? Kao kad? Zavisi u kom periodu. Preko leda, ja ognjene svojim, pa vidi se preko... Pa ne, gotovo, sad su krudili se, sad sve jedno sve... Pa nijemo što je, vidi, ja sam rekao, to će kada da izgleda, ja ću sam reći. Svih 14 godina smo se uvek viđali, uvek smo bili u ljubavi, uvek smo se poštovali. No. I jednostavno, na kraju je moralo se desiti da se uzmemo. Prosto, ona je moja prva ljubav, od koje sam ja na neki način bežao, nisam bio spreman na sve to. A sam uvijek znao, ako ikada rečem da se oženim, zapravo da će to biti ovak. A kažem zapravo. Katarina, kako ti je poruku to poslao na koju nisi mogao da ostaješ imena? Samo smajli. Ja sam znala, ako mu odgovorim na poruku, to je to. Mogu da ispričam i to? A šta? Ili to da ispričam? Ispričam, molim taj. Ja u Cirihu na aerodromu, ujutro oko 8, imam let. I sad dešava se slučajno da ja to večer nisam pio, da sam ja trezan ujutru na aerodromu i sad ja jedem, znaš, ono i... Slučajno se desilo. Redko kad se dešava da ja ne popijem. I sad, ja nešto neko razmišljam, čovječe, dokle više ti silne žene i sve to. Ja da pokušam nju da nađem, sad znam da je udata, ali ne znam ko je prezime. I ja uđem kod njene sestre na Instagram i nađem nju i ja pustim. Like, srce pošaljem na story i ona odgovara. I ja odmah nazovem na Instagram i pričamo. Ja kažem, rekao, jesi ti srećna? Kaže ona, pa jesam, nisi. Čim pričaš samo, ispustim slušalicu. Opa, brate, ovako je svilo neko. Tako je krenuo se. Znao sam, moja si, to je to. Šta si ti uradila tako kad ti ispustio slušalicu? Ništa. Pristala? Ništa. Shvatila si da nisi srećna? Pa... Čim pričaš sa mnom, nisi srećna. To su njegove reči, ali ja sam se nevezano za njega posle toga razvela i njega srela opet posle toga i onda je sve krenulo. A znači nije taj brak ni funkcionisao baš? Pa nije. Nema to veze s njim. Niko nije niči brak upropastio, nego jednostavno nije... Znači niste se viđali tokom tvojeg braka? Ne, to ne. A koliko ti je trajao brak? Pa, 4 godine je brak, da. 4 godine je brak. Znači, vi niste vidjeli 6 godina, znači pauze su bile pre i posle braka.
Čekaj, 6 godina, brate, mora izračuna, bre, jaz. Ovo je istraživačka novina. Ne, danješ i zapetljaće. Već smo se zapetljali, gotovo. Ja mislim da je na početku tih 6 godina on jednom skratio na moj posao samo da mi se javi. Dok je bilo brako sa mužem, nismo se vidjeli. Jesmo se vidjeli ovako da se ja stratio da se javim, ali ništa stvarno nismo ništa imali. Ja sam jedva čekao da se to završi. Je li bio muž ljubomoran na Darka? Pa nije imao razloga da bude ljubomoran. Nisam bila u nekom kontaktu s njim, niti ništa, tako da mislim da nije. Dobro.